Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Staša Koprivica. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada čovek koji nikad ne igra na engleze, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobro reče ste, dobro, sve cool. Čekamo tvoje glupe fore. Dobro, ako, je li neko rekao da čekamo tvoje glupe fore? Sam dobro čuo. Dobro, jesmo okej, okay, a? Hvala. Toma Nikolić doživio neprijatnost na groblju. To je kao da Barcelona izgubi na Camp Nou. Neočekivano. Nije... Veliki naslov, nakon mesec dana odnosa u autu, otkrio mi je da ima ženu i decu. Tek kad je pitala, ko su ti ovi ljudi na zadnjem sedištu? Ko su? Tako je ovo. Mika i Giba Vasić promenili pol i sada se zovu Ivana i Ana Nikolić. Momačko Vasić. Ne znam sad to, hoćemo mi da uđemo u problem neki sada koji ja pravim šale, to će da bude kao da sam nešto, da sam protiv njih. Nisam protiv, nisam uopšte, majke mi nego samo mi smešno, ništa. Pa ne, ali nije, šta, sve cool. Ko se kako osjeća, to treba i da bude. Ja, nemam, ja se osjećam kao debeli muškarac. To je... Nisam... Gusani, Batak i Fedor u finalu 37. Gusanijade u Mokrinu. Pa šteta će biti kogod da izgubi. Da? Nije hteo da je oprosti što je pustila goluba pred njim. Pa što čačkaš vrata od kaveza, prijatelju? A, si vrem! Svinja uletela na skijalište. Je li opet motornim sankama? Imaju 12 dece, a otac radi od jutra do mraka. A ni po mraku ne odmara, koliko vidim. Šta sve možete da stavite u beogradski stan od 32 kvadrata u kom živi četvoročlana porodica? Boga mi, nema tu nikakvog stavljanja dok ne bude spavaća soba. Not so bad, a? 6 najgorih pića za zdravlje mozga. Da li znate koja su? 6 najgorih pića za zdravlje mozga. Ne znate? 2 piva i 4 vinjaka. To je... Mi gledamo zanimljive činjenice. Najveći udar na srpske ultra desničare je ako poskupi auto lak. Na Zlatiboru krave preturaju po kontejnerima jer moraju nekako da preživaju. Predsednik najavljuje da će se uložiti baš mnogo novca u vojsku, tako da će izgleda i vojska raditi kviz. Stigni me ako znaš. Joe Biden je mirno šetao Kijevom dok sviraju sirene za opasnost. Ne toliko jer je neustrašiv koliko ne čuje deda. Lik koji je izmislio aplauz nije dobio reakciju ostalih za taj pronalazak jer još nisu znali kako se to koristi. Da.
Meni je Biden mnogo sladak, ne znam da ste razmišljali koliko je taj čovjek imao sreće u životu. Ako je pre tebe predsjednik Trump, ti nemaš nikakve šanse da ispadneš gluplji, lošiji. A tako? Šta god da uradi, on je dobra verzija, tako da je. A i volim stare ljude. As you can see. Bravo. Evo jedna zanimljiva vez za vas koja će vam se dopasti. Lekari u Rumuniji vadili pacemakere iz mrtvih pacijenata i ugrađivali ih kao nove. Ni Dracula nije što je nekad bio. Zanimljiv koncept, priznaćete. Španska državna sekretarka za saobraćaj podnela je ostavku zbog vozova koji ne mogu da prođu kroz tunele. Kod nas bi Vesić samo probao da ih namasti vazelinom i... A, evo ga. Nema problema. Premijerka Italije Giorgia Meloni doputovala je u Kijev. Tamo izgleda gužva kao na Kopaoniku. Sve... Kao što sam već rekao, u Rumuniji vadili pacemakere iz preminulih, pa ugrađivali pacijentima. Pacemaker kao nov. Nosila ga baba samo do pijace. Malo je... Malo je prešao. Dobro, da vidimo njemu, ovo neće trebati. To, nemoj da brinete, oni to operu posle, pa... Jer jedan može da se koristi... Pa može za 3-4 ljudi. Ako ne žive dugo, naravno. Ne ubijaju oni. Oni samo ako vi umrete, oni izvode iz vas šta će vam. Jer realno, ako ste mrtvi, ne treba vam pacemaker, razumijem. A i ekološki je prihvatljivo da se ta tehnologija ne baca u zemlju, razumete, nije u redu. Jer još nisu napravili od papira, kad naprave od papira, nije važno. Veliki... Veliki naslov, Biden i Duda oči u oči. A Čiča nije video Dudu uživo 20 godina. Minimum. Jedan Kinez je 2 godine krio od žene da je postao milioner, ali na kraju ipak morao to da podeli sa njom. Predsednik Belorusije Lukašenko najavio je formiranje grupe od 150.000 dobrovoljaca. Dobrovoljci će uskoro biti obavešteni. Mi gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 24. februar 2032. godine. Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić odlučio je da Beogradski zoovrt napokon prebaci u svoju vilu u Trstu. Tamo će sve životinje imati dovoljno prostora za udoban život, a foke će se lako navići na džakuzi, naglasio je gradonačelnik Šapić. U pozorištu na Terazijama održana je premijera mjuzikla Phantom iz Skupštine. Mjuzikl govori o poslaniku Srđanu Milivojeviću, koji se godinama skriva u senama skupštinske sale, te plašio naprednjake, pogotovo predsjednika parlamenta Orlića. Donet zakon o zabrani pušenja na javnim mestima. A kako saznajemo, moguće je da će pušači biti preseljeni na Adu Safari. Rat u Ukrajini dalje traje, a Evropska unija je najavila da će poslati novu pomoć Volodimiru Zelenskom. Paket svečanih odela. Napokon na sastanke neće morati da ide u zelenom duksu, objavio je predstavnik Evropske unije. U jutarnjem programu televizije Pink došlo je do nesvekidašnje nesreće, kada je Vojislav Šešelj nehotico seo na Jovanu Jeremić, jer je neko zaboravio da izdigne sa 3 jastučeta na stolici. Ovo je već drugi najbolji student u istoriji pravnog fakulteta koji se našao u Vojvodinoj zadnjici. Gledali ste vesti koje će biti. Jovana Jeremić je izjavila, ja negujem italijansku lepotu, jer izgleda ko čizma. Zavirite na proslavu 41. rođendana Milice Dabović. Možete da zavirite za džabe, a ako hoćete da uđete, to je $8 mesečno. Đorđe David je poljubio iznenada Ivanu Peters u usta na bini i to prokomentarisao kad voliš nečije pevanje do neba i nazad. Šta bi tek trebalo Demonja Čoli da uradi? Ja bih platio $11 da to gledam. Koji je pevač sa kojim Saša Popović ne razgovara preko 20 godina? Rođe Ričević. Ok, možda nije smešno, ali sigurno je istina. Ako je pričao sa Rođom, neka kaže, evo. Sad kad razmislite, je li tako?
Mada, ako je pričao sa rođom, to dosta objašnjava i džemper i emisiju i sve. Đani mlati lovu po svetu, a šta radi njegova žena Slađa? Mlati Đanije. Vreme je za dnevnik Malog Aleka. Dragi dnevniče, danas sam obukao majicu sa natpisom sorry, da zezam Sinišu Malog jer mora da ustaje za školu. Sutra ću ga zezati sa majicom, nisam doktor, ali mogu da pogledam. Goranu Vesiću je bio rođendan, pa smo mu napravili tortu. Jer da je sam pravio, verovatno bi propao patišpanj. Moj drugar Dragan Vučićević kaže da mu se u poslednje vreme često desi da zameni lica nekih ljudi. Nepravda je što svoje ne može. Sve o svemu, stalno neki problemi. Da. Goran Vesić je za rođendan dobio tortu na 4 sprata. Zapravo 3 sprata i nadogradnja. Ali da mu čestitamo rođendan. Evo, srećan rođendan. Dajte malo čestitamo rođendan čoveku. Srećan rođendan. Sve. Je. Jedan naslov u novinama, u sred Vučićevog govora Dačić se ubacio sa bitnom informacijom da je posluženje u salonu. Da je posluženje u salonu, molim vas, pređite. Kao što sam rekao, Goran Vesić je za rođendan dobio tortu na 4 sprata. Sad samo da je uknjiži. I sad. Kao što znate, dok se mi ovde zevzečimo, je li predsednik vredno radi i za vikend, i danju, i noću, i za praznike. Tako da, eto, najmanje što mi možemo, to je da ispratimo njegove aktivnosti i o tome obavestimo sve vas neverne tome koji imate pogrešni kablovski kanal. Žurnal! Predsednik Vučić je bio na bezbednosnoj konferenciji u Minhenu. Nadamo se da nisi držao govore u pivnicama, dragi predsedniče. Predsednik Vučić iz Minhena poručio, imamo notu još jedne zemlje. A ti, kada skupiš sve note, otpeva im to što žele, dragi predsedniče. Predsednik Aleksandar Vučić je rekao, Kragujevac će postati centar cele Srbije. Pa kada Kragujevac postane centar Srbije, šaljemo Vesića da ga sredi kao centar Beograda. Dobro, Biser nedelje. Ovaj, ko drugi nego jeli Informer i ko drugi nego Dragan je Vučićević, pa da vidimo kako taj novinar dobro barata činjenicama i, kao što znate, nikada ne laže. Videli ste na ovo, evo pogledajte ovaj snimak sad koji ide iza nas. Ovaj čovek ovde koji priča sa Hrvatom, fini, to vam je Boban Stojanović. Politikolog, tako se predstavlja, analitičar. Dakle, mislim da je bio i nekakav docent na Fakultetu političkih nauka. Da. Dobro, to bi sve bilo okej. Da. To bi sve bilo okej da je na videu zaista bio Boban Stojanović, međutim, tamo je bio drugi čovek, imamo i njegovu fotografiju. A to je profesor Dejan Mirović. Tako da možda malo liči, ali uopšte nije taj čovek. Ako ovo sve dodate na Biser nedelje od prošle epizode, kada je takođe Informer imao zabunu Klačar Klanšček, vidjet ćete da oni realno pojma nemaju šta pričaju. Tako da možete slobodno da izignorišete bilo šta što izlazi iz usta ovog čoveka ili što piše na papiru njegovih novina. Međutim, ova večerašnja gosta sve što napiše pretvori se u zlato. Sa nama Staša Koprivica za 3 sekunde. Ovde. Vreme za moju večerašnju gošću, na moje veliko zadovoljstvo sa nama večeras, predivna Staša Koprivica! Izvini, samo da oni...
Saša, dobroveče, hvala ti što si izdvojila vreme da dođeš kod mene u goste. Dobroveče. Velika mi je čast. Ja, najavio sam te kao Staša jer sam ja tu emotivan. Da, znam. Ok, tako da, da misliš da ne znam kako ti je pravo ime, ali ovo je meni nekako milije. I meni nekako. Povod glavni za tvoj dolazak je predstava Ne igraj na engleze. Sad ja ne znam kako to da nazovem, remake. Da, svi... Facelifting, kako, šta? Svi izbegavamo definiciju, zato što nismo baš ni sigurni šta se desilo. Rezultat je dobar, ali kada me zvao Jug pre, recimo, par meseci da mi kaže da su oni rešili da nekako Englezi opet budu domaća predstava u kući. Dobro, mi pričamo o kultnoj predstavi Beogradskog narodnog pozorišta. Igramo, ona je izašla 2007. godine i bila je apsolutni neprikosnoveni hit, pa deceni, mislim, ozbiljno dugo. I u nekom trenutku se to onako spontano... U stvari, ekipa je rešila da, kao, red je da se rade i druge stvari. Međutim, onda se, nažalost, Marko Živić je preminuo. To je bio veliki gubitak za sve nas. I Jug je došao na ideju da upravo u njegovu čast, a i zbog toga što su Englezi tako nekako neizostavni deo Beogradskog dramskog pozorišta, nešto kao kućna slava. Da, verovatno bi čudno što nemaju tu predstavu sad. Jest. Ali da je napravimo sa novom podelom, da bude potpuno nova... To sam htjela da te pitam da ti kažeš ko će igrati glavne uloge. Ja imam ovde napisano, ali nekako je bolje da ti kažeš. Pa velika mi je čast i zadovoljstvo što je upravo ta podela u pitanju. Dobre podela. To su sve članovi... To su sve članovi ansambla, znači to domaći glumci, ali nije moglo bolje. Znači, Andrija Kuzmanović, Marko Gvero i Aleksandar Radojičić. Da, zvuči super. Ja kao neko ko je imao priliku da... U stvari, čini mi se da iz ekipe predstave jedino ti još nisi bila kod mene. Imao sam celu prvu postavku, imao sam i ljudi iz filma. Yes. Ovi su svi bili nekom drugom prilikom. I zaista imam neki utisak da se u ovoj emisiji toliko mnogo pričalo potpuno opravdano, naravno. Ja neću da ti pitan sad koja podela je bolja, jer to bi bilo nož u bubreg, ali hoću da ti pitan kako si ti kao neko ko je radio prvi put doživjela sada ovaj remake iz ugla. Da li si sigurna da možeš da ponoviš takav uspeh kakav je ova predstava imala prvi put? Pa naravno da nisam sigurna. Zbog te to plaši? Pa ne plaši me zbog toga što uspeh Engleza pre svega je rezultat tog teksta. To je Vladin tekst koji čak i sada kad smo mi uneli dosta izmena zbog toga što je prošlo 15 godina i sve živo se promenilo. To me zanimalo, da, ti koliko si imala, 23 godine kada si to radila? Tako, da. Postavljam da drugačije vidiš i teksta, a i zanat. Jeste, sve se promenilo. Najviše mi kao autori smo se promenili. Pa ono što je ključna razlika, osim toga da sad fudbal i klađenje funkcionišu malo drugačije, a i takođe da 35-godišnjaci 2007. i danas nisu ista generacija. To je ključna razlika. To je ključna razlika. A najključnija razlika je u tome što sam prvi put to radila kao stvarno klinka, koja je tu trojicu 35-godišnjaka gledala kao, Bože, kakve propalice. Toliko su simpatični. Čekaj, a sad su vrtaci, ne? Ne, sad smo zvona, jo, mice male, nisu imali nikakve šanse. Moramo nekako da objasnimo ljudima da njima nije lako, zato što sam umeđu vremenu i sama prošla kroz dosta toga, isključujući klađenje. To i dalje se ne razumem najbolje. Tim putem nema ni da ideš, molim. Ne znam nikoga ako se dobro proveo. Mislim da nemam ni budžet za to. Verovatno nemaš. S obzirom da se baviš umetnošću, teško da imaš budžet za klađenje. Da li si saglasna, pogledamo jedan kratak insert, ja to imam iz predstave. Može, naravno. Ajde! Jebeš mi, matera posterino! Znaš šta mi kažeš, možeš kao bolo glupo, jer znaš kod boče divac umire jebola. O, brate, vidim da me zaopiš. Kome, meni ili kulu? Šta je bilo? Jebola za kanarini. Sedi me, pa kad se to desilo, jebola? A da ima još vremena, ajde, imaš 15 minuta, sedi, ajde. Jebola. Ne mogu da veram, brate, na? Ne mogu da veram. A on igra iz X-a u Kjet. Iz X-a u Kjet? Ja sam igrao iz X-a. Ali sa suzinim param. Ja iz X-a u moj kurat. Čekaj, oči će mi izvaditi kuk. Popušit ću crvenine kartona, godišnicu, braka, kuk. Oči.
Hoće da, ajde bre, ko je bre muško u kući? Ja sam muško. A? Ko nosi pantalone? Ja nosim. Ko lupa šakom u sto? Suzana. Šta si rekao? Ko? Suzana. Suzana. Ajde ovako, kaži, Suzana. Kako? Dobro mu je to, pravi lakše. Suzana. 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 Bubre, muški. Suzana. Suzana. Da reši. Suzana. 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 Muški. Muški. E. Oči moj, Suzana. Ne moraš to vidjeti. Evo ti tike, lupi šakom u sto. Bez prikušivača. Evo ti tike, puko sam. Marš u kojnu kojuče! Šta je s tobom, zašto bih zabranila ta igra? Ajde, ajde, čekam. Oči moje. Moje ručak oči moje. Moje ručak oči moje. Ajde, ja čekam ovdje ziksel dvojku, brate, za 120. Ej, ti se zajedno. Što se zajedno? Što se zajedno? Što se zajedno? Ajde, sad će ovdje bude 5-5. Evo, daj nam nešto pijem. Ja mislim da nešto, pušao sam misliti za ove predstave već. Zanimljivo mi je da se publika opet smeje. Iako publike zna šta će biti izgovoreno. Spomenula si koliko je taj tekst dobar. Prošlog petka sam ovde imao mladog scenaristu koji piše komediju i mladog reditelja koji je snimio film, ali sad nekako si mi ti tu sa tvojim iskustvom malo merodavnija da objasniš koliko je dobar tekst bitan i koliko je teško napisati komediju. Jer ne znam ko bi to bolje objasnio od tebe, znaš. Ima još par kolega. Pa, verovatno, da, ali... Ne, komedija je najteža stvar na svetu. I ono što je najtužnije je što je ljudi stalno tretiraju kao niži žanr. Međutim, to je stvarno najteže zato što ti ne možeš da znaš šta će zapravo biti smešno, jer se svačiji smisl za humor razlikuje. Znači, to je stvarno kao otisak prsta. Ti, ja, publika... Svi to različito doživljavamo. Međutim, ono što je bitno kad se radi, kad se zajednički radi, da postoji dobra osnova koja ima pre svega tačnu situaciju, tačno napisane likove i da je istinito. Da. Ne u smislu da je po istinitom događaju, realno, ajde, tako, nego da je istinito u smislu da je potpuno logično i očekivano i da stvari logično proizilaze jedne iz druge. Kada je to tako postavljeno, onda se pravi poligon za zezanje na probama iz kog, naravno, proizilaze najbolje fore. Da, kada nosi probe ovde, jako malo proba bilo, ako se ne vrame. Tako, za pozorišne standarde. Jeste. 30-ak, jel tako? Jeste. Ovi moji sada, ovo moje novo odeljenje, se brinulo kao, jo, kako ćemo stići, pošto normalno oni su veoma zaposleni glumci i sa snimanja, na predstavu pa na probu. Kako ćemo, da li ćemo mi stići, šta ćemo da radimo? I kad je bila najgora panika, onda sam im otkrila malu tajnu. Prvi Englezi su napravljeni za manje probe. O, koliko, 22? 23. Čisto da bi objasnili ljudima neki minimalni pozorišni standard je oko 50-ak proba, tako? Mislim da niko nikada nije uspio da izvuče 50 proba u Srbiji. Možda za musical, eventualno. Ali kao u teoriji se uči 50 proba. Da, u teoriji bi bilo idealno, s tim što naravno postoji proba koja ne služi ničemu, a postoji proba od 6 sati gde se prođe i rad, i komedija, i psihoterapija, i na kraju se svi grle i plaču. Da li je tvoj pristup u tom nekom smislu, odnosno koliko je drugačiji u odnosu na prvo rađenje Engleza? Pa, Obama i obaveze glumaca i tvoje ophođenje prema njima i... Pa je mnogo drugačije. Prošlo je 15 godina, ja sam umeđu vremenu radila još nekih 20-ak predstava. Nešto sam valjda naučila, nadam se. Neke stvari doživljavam onako opuštenije. Mislim da sam otvorenija ka tome da ne mora sad kod kuće sve da se smisli, pa da se dođe na probu, pa da se ti glumci razmeštaju kao figurice na tabli, što moje lično verovanje to jako pogrešan pristup režiji. Glumac ti je, i glumica naravno, su rediteljevi partneri. Mi zajedno to pravimo. Moraš da znaš o čemu je priča i šta želiš da ispričaš tom pričom i ko su ti ljudi koje glumci igraju, ali dobar glumac će ti uvek ponuditi
lepezu rešenja od kojih zajedno birate šta je ono što najbolje funkcioniše. Pa jedno s drugom olakšate posao, da. Pa jeste. Mislim da je bitno da se dobro provodimo na probama. Mislim da je to baš važno. Da, ali ja ne znam ništa o tome, znaš. Da. Meni to deluje kao, ako radimo komediju, da moramo non stop da budemo veseli, mora da bude dobra atmosfera i onda iz toga izađe... Ne, najbolje... Mi smo ovde takvi, znaš. Ne, najbolja komedija izlazi iz dubokog čemera. Kad je pišeš. I kad je radiš. Imali smo mi ovde momente da kao radiš u jednom trenutku si... Samo te neke tamnije note iz komedije podsete na nešto što je tvoja lična muka i tretirajući to sa nekom autoironijom, sa nekim onoforama na sopstveni račun, i to mislim i na pisca, i na mene, i na glumce, mislim da se tu negde dobija najkvalitetniji humor. Da li je ta... Da. Mislim, sad si me zainteresovala za nešto. Da li je ta najgora tama o kojoj pričaš donela pesmu Ivana Jordan u predstavu? Da. Zašto? Pobogu zašto? Ne, ispostavilo se negde na nekoj trećoj, četvrtoj čitaćoj probi da mi svi na neki čudan način volimo Ivanu Jordan. I tako je jedna njena stara pesma ušla i ima svoju funkciju u predstavi, vrlo važnu za priču. Dobro, ja isto volim, iako ona sigurno to ne veruje sada ako gleda ovo, jer je stalno bila tema u mojim uvodnim monolozima. Da. Ali kroz te uvodne monologije sam je zavolao, znaš. Nekako sastavni deo ove moje priče od prvog dana. Evo, moj kostimografkinji, Magdaleni Klašnji, meni pa sad i Vanji Carrington, koja je radila scenografiju, nama je čak ta njena pesma bila nekako kao neka mantra kad nam je teško, mi to krenemo da pevamo i odmah nam bude nešto. Hoćeš da kažeš koja je? Da, ne znam kako se zove pesma, samo znam da ide da li si ti moje svetlo koje traži. Da, znam. Veliki hit. Veliki hit. Da. To je bio veliki hit ozbiljno. Jeste. I tako da nekako je pronašao svoj put ka ne igre i ne. Moj scenarist Otašević kaže da je ova predstava kao magnetna rezonanca, pošto nema karata ni za februar ni za mart, ima se čeka jedno 3 meseca. Da, manje je neophodna ljudima. Ali je korisno i čeka se dugo. Jeste, da, tako da meni je potpuno sad besmisleno da govorim ljudima o terminima igranja u februaru, mislim da treba da se pređe na april. Neka se spreme, oni samo da kad budu zvali da će... Treba ti prođe malo vremena dok dođe do karte da odgledaju tu predstavu. Ja se nadam da ja mogu zovem tebe ili nekog glumca da imaju one stolice sa strane. Samo se pojavi. To. Sešćeš na scenu kao francuska aristokratija u 18. veku. Tad su kraljevi sedeli na sceni. Na sceni? Da. To je glumce izuzetno nerviralo. Znaš kako, mogu kao Pera Božović, dužem na scenu, popijem par pića i izađem, znaš, što je... Slušaj, koncept ove predstave je takav da ako se dogovorimo 2 dana unapred, možda možemo da napravimo nešto. To, eto, ajde, ja ću da budem hrabar dovoljno da te pozovem i da to uradimo. Premijera predstave, to sam propustio da kažem dok ti ja sad razgovaram o premijere večeras, to je petak, ne znam kad je sledeće igranje, ali eto, svi koji se budu zainteresovali večeras kroz ovu epizodu, neki splaniraju april i to će biti okej. Zanima me sad kako si ti ušla u ove vode. Verovatno kada si krenula, bilo je tata. Da, to je moje prokletstvo večno. Ima mnogo osoba sa istim problemom. Da, sad je čak i krenuo taj trend u svetu. Oni su tek sad otkrili to, pa ih zovu nipple babies. Da, nipple babies. Deca nepotizma. Samo što nekako moraš da objasniš ljudima da za sve one zgodne stvari koje naslediš zajedno sa karijerom oca koji u istom poslu, naslediš iste neprijatelje. Tako je, da. Da, tako da negde su ti vrata širom otvorena, negde ne. Pa to je, da, mislim, moja čerka je htjela sada da pravi podcast koji bi se zvao Nipple Babies sa jednom svojom drugaricom koja takođe ima... Sličan problem. Sličan problem, da. Ja sam je zamolio da to odloži ako može, znaš, ali poznat mi je problem zato što moja čerka se bavi plesom i ona je pod tim kao da tata nešto završuje, iako ja stvarno ne znam kakve veze ja imam sa plesom, a onda tek mogu da zamislim kako je tebi bilo, sa obzirom tvoj tata zaista ima veze. Da, sa plesom. Sa plesom koji se ti baviš. Pa ne, ali iz te profesije i veliko ime. Jest. Ti si prvo htjela budeš glumica, ako se ne vrlo. Naravno, kao i svako malo dete sam htjela da budem glumica, što je naravno... On ima originalan način da te odvrati od toga. Jeste, ne, on se prvo naravno užasnuo. Samo ne to. I onda me, pošto je tada bio direktor dečjeg pozorišta Duško Radović, bio znam, sad ćeš ti da vidiš kako to izgleda, kako to zaista izgleda. I onda me, posle moje tada omiljene predstave Petar Pan,
gde sve tako čarobno, oni lete, oni sijaju, oni su u šljokicama. I onda me odve u pozorišni bife neposredno posle predstave, gde Zvončica i Petar Pan piju vinjak, puše i smrde. Ono što je potpuno normalno, ali nije tako glamurozno. I na probu gde se recimo reditelj urla na njih i tako dalje. I onda je rekao, hoćeš i dalje budeš glumica? Sam rekla, ne, hoću da budem reditelj. Tako je da urlam na njih. Pa ja budem tako, je. Ali dobro, nije da nikad nisi probala glumu, ako si ne vrame. Je li tako? Jest. Ja sam našao jedan insert, pa ti sad samo da potvrdiš da li je... Da li sam to ja na snimu? Da li si to ti, pošto niko od nas nije 100%. Dobro. Ovo je dom najtraženijeg srpskog masovnog ubica. Tićin, poslednji, svakako najnormalniji dečko. Mislim, devojka je uvek imala ukusa, ali ovo prevazilazi. A, tiho! Boješ će te Bora. Bora je divan dečko, ja ga mnogo volim. Ovo dvojice su Šabani i slušaju Sinana Sakića. You're all bunch of fucking slaves! Pogledajte ovamo. Alfa mužjak, odnosno vrhunski srpski intelektualac Mladen Žarković. Ima džip, nema vrat, znači faca. U nastavku našeg programa vidjet ćemo ženski deo populacije stereotipa. Ono što upravo vidimo jesu tri veoma privlačna primjerka u svom prirodnom staništu, na pojlu. Daca, nekrunisana kraljica među kučkama. Beba. Ona vlada ostalim kučkama u odeljenju i donosi dekrete kojima uređuje život kučki. Ili kučak. Ja sam April O'Neil, a ovo je Kanal 6. Ovdje se bavim tvojim poslom. Da, pa dobro vidi da ti kažeš, mojim poslom stvarno može svako da se bavi. To je više nego očigledno u današnje vreme. Dobro, da. Pa mislim, budimo realni. Da. Budimo realni. Ne mogu svi da budu uspešni u tome, ali da se bave, to je ono... To... Svako ima pristup kameri i mikrofonu. Tako... Nažalost, da. Da. To je to. Nažalost, da. To je, bo rekao, moje mišljenje koje ne mora ništa da znači. Očekivali bi te ljudi na dramaturgiji, ti si pisala režiju, da. Ali mnogo si pisala. I sad pretpostavljam da o dramaturgiji znaš dovoljno, očigledno si dobar scenarist, očigledno si dobar reditelj, tako da si one man show. Šta je po tebi sada najznačajnije od te tri discipline za, ako praviš nešto što treba da bude kvalitetno, vanvremenski i tako dalje? Gde su odstupanja najmanja, ajde tako da kažem? To je sve jedan isti posao. Mislim, mi se bavimo pričanjem priče. Koje ćeš ti sredstvo upotrebiti da ispričaš priču, tu možda nema nikakvog teksta, može da bude samo montaže. Ja nekako mi se čini da pogotovo danas kad svi imamo pristup svim mogućim tehnologijama, da je potpuno na kraju nevažno šta ti piše ispod imena, ako ti umeš da ispričaš priču koju ljudi razumeju i sa kojom mogu da se povežu, pre svega emocionalno, a tek onda intelektualno, onda to ima smisla. Onda si ti autor. I to je poenta cele stvari. Znaš što mi je ovo zanimljivo? Radići ovu emisiju, stvarno ne znam koliko ljudi iz ove, koji se bave dramskom umetnošću, tako da kažemo, je bilo u ovoj emisiji. I tu sam svedok i nekih promena gde više nema sad kao klasičan reditelj, pa on ima scenaristu, pa postoji dramaturg, nego ide jedan čovek, sve radi. Glumci režiraju, reditelji pišu scenarija. Jedino izvise scenaristi, to sam uspio da shvatim. To je tačno. U celoj priči. Tako da mi je, da me to zanimalo, znaš kako ti gledaš na taj miks, s obzirom da si školovani reditelj, ako mogu tako da kažem. Da, sa diplomom. Sa diplomom, sa diplomom. Da. Što nije tako čest slučaj. Da, pa man, i diploma... Više je bitno to što na tom fakultetu koliko ti vežbaš, koliko ti u tim laboratorijskim uslovima koje ti fakultet pruža možeš da probaš, da izvežbaš, koga ćeš da upoznaš, ko će se ispostaviti kao vredan saradnik ko vodi klasu. Nego što ćeš ti zapravo sada sedneš i da naučiš. Nije medicina u pitanju, ne spašavamo živote, bukvalno. ali je iskustvo koje se stekne pre svega dok asistiraš iskusnim ljudima je najvrednije. Ja sam najviše naučila asistirajući starijim kolegama i koleginicama koji se bave režijom, a najviše se nauči kad im propadne projekt. Stvarno? Pa propadne, mislim, bude sve okej. Iz njihovih reakcija ili... Ne, nego vidiš kako se vrhunski stručnjak snalazi kada stvari ne idu kako treba. Kada sve ide kako treba, to prosto ide. Da. Ali kad vidiš da čovjek shvati na pola projekta da nije dobra podela, da nije siguran šta želi sa tom pričom, da neke stvari tek žele... E tu učiš
kako da se nosiš sa stvarima na koje ne možeš da čuš. Jesi imala ti takvu situaciju? Ne moraš da mi kažeš koja je. Samo me zanima da li si imala i... Imala sam sve moguće situacije. Kako ih rešavaš? Jer postoji neki kao univerzalni pristup, stašin tim problemima? Pa gledaš gde je nastala rupa i popunjavaš je humorom koliko god možeš. I nadaš se da niko neće da primeti. Ali vremenom, u stvari, iskustvo ti pokaže da mnoge stvari koje tebe bole često se ne vide sa strane. Znači, publika ih ne vidi. Ono što publika uvek primeti, to je ako u startu nisi znao šta želiš da ispričaš pričom. Da. To se uvek vidi. Jeste, bravo. Ili ako hoćeš da soliš pamet. Soljenje pameti, u stvari, moje mišljenje... Uzaludan posao. Ne, i najgora moguća stvar, zato što nismo mi profesori, nismo nastavnici, nismo prosvetitelji u tom najužem smislu te reči. Meni se čini da je glavna funkcija umetnosti, pogotovo u dramske umetnosti, da postavi pitanje. A sad, kako će ko lično u publici odgovoriti na to pitanje? Ili da je jednostavno lepše život nekome. Ja to tako... Naravno. Mislim, ne znam da li si nekad razmišljala o tome da zamisliš neki par, prosečni par u Srbiji, i oni su, ovaj, recimo, evo sad je petak, da. Oni su izašli napolje, teškom mukom su nabavili karte za premijeru, jeste. Otišli su tamo na predstavu, uživali su, popili su neko piće posle toga u nekom cool mestu i sutra će se probuditi srećniji nego što su bili večeras. I ti si doprinjela tome i ta tri glumca i još ekipa koja radi predstavu. Da li ikad razmišljaš o tome koliko je to značajno i da li si svesna uopšte da popravljaš ljudima život na neki način? Makar dva sata, tri. Ne znam da sam svesna, nadam se da je tako. Onda to baš ima smisla. Nekako ne osjećaš se kao potpuno besmislen član društva. Za koju ja sad pravim neku umetnost. Ali razmi se sigurno tako, ne znam, ako ima 300 ljudi, recimo ovde sad ima 100 ljudi. 20 misli da sam ja kreten, ali 80 je u fazonu da je dobro, znaš. I oni će da odu kući danas, bilo im je cool danas, bolje nego da su, ne znam, šetali pored reke. Moguće, da. Meni je nekad, mi znači da ljudi vide, pošto obično su u predstavama desi neki problem i onda junaci moraju da reše taj problem ili ga ne reše ili čak i nastradaju. I u stvari najprijatnije je kad ljudi lepo dođu i izađu sa svojom lepšom polovinom ili sa svojom pametnijom polovinom i pogledaju kako neki ljudi stradaju, a njima je skroz u redu. I onda dođu u kući i kažu, ma dobro je, meni super. I je nama loše, jesi vidimo što može da se desi. Da, da, tako je. Razmišlja o ovome, ja sam siguran da je to tako. Znaš, da, tako vidim, ja tako posmatram i televiziju, znaš. Yes. Jer ako bi se zapitao čovek, lupam sad u ovoj profesiji, ti nešto kao kreneš da radiš i onda u nekom trenutku dobiješ sve nagrade koje postoje i sve potvrde koje možeš da dobiješ, ali karijera se nastavlja i onda se tu javlja novo pitanje šta je sada tvoj motiv. I ako ne uđeš duboko da to izanaliziraš, može se desiti da odustaneš. Da, ja ne znam, ja još nisam dobila nijednu bitnu nagradu u životu, tako da ja nemam taj problem. Nema veze, ali imaš popularne predstave, znaš, dobro, ljudi da. To vole. To je najveća nagrada, vidi. Jeste, ja volim da ih gledam zajedno s publikom. Stvarno, svi ti, znači, i smehovi, i reakcije, i suze vrlo često. Osjećaš se, eto, negde, nekad, na neki način potrebnim. I to je, jel to je dolaziš na svoje predstave i posle premijere? Dolazim ovako. Dolazim prvih par puta, dobro. Onda ih malo ostavim na miru, da oni to razviju meni iza leđa u nešto njihovo. Ludo, da. Dođem kada su bitne godišnjice i jubileji, a ja imam sreću da moje predstave žive dosta dugo, da. Pa slavimo 10 godina, 200 igranja i tako dalje. Tako. Tako da volim da ih obiđem nekako. Skoro sve ljude sa kojima sam radila doživljavam kao neku širu familiju, tako da se vidimo na tim događajima. Pitan te to zato što sam ja bio šokiran u razgovoru sa glumcima. Nekim sam saznao da reditelji postave budu na premijeri i nema ih posle. Neki. I to neka ozbiljna imena, znaš. Pa da. Nekao... Ne, ali to je u redu. Zato što u pozorištu predstava pripada reditelju do premijere. Dok ne počne, da. Ali na sceni su glumci. To je onda njihovo. Mi smo tu da, ne znam, pomognemo bebi da poraste, da prohoda, propriča. I kada se osamostali, nema reditelj šta tu da traži. Znači, bilo bi čudno kad bi ti na 30. izvođenju njima rekla, ja mislim da ne treba ovako, gledala sam danas... Ne, ne bi bilo čudno, samo mislim da me ne bi, da me uopšte, da bi me izignorisali. Bi znači, dobro, Staša, okej. Evo, rede, ne treba, važi, promenit ću. Idi, da li smo tamo. Znači, tako je. To. Imala si i predstavu, priča se po gradu, ajde kažemo, tih nekih mega uspešnih
Da, kako si to tada doživjela i da li te ponela uopšte negde? Deluješ mi vrlo cool za nekoga koga ljudi toliko vole i poštaju. Ne znam da si svesna uopšte koliko te ljudi vole i poštaju. Ne znam, nisam sigurna. Mislim da ne treba da razmišljam o tome, to je pogrešan put. Ali meni je značajna priča se po gradu zbog toga što je to prvi put da sam ja iz nule napisala tekst, režirala i zajedno sa Ganetom Pecikozom prošla kroz celu produkcijonu priču. Pa čak i kroz marketing i prodaju predstave. Da, da. Što nije jednostavno? Nije jednostavno, mada ja volim teme da se bavim. Meni je to užasno zanimljivo. Kao kako ti sada nateraš ljude da dođu da gledaju nešto, a da nije samo videli su poznato ime. Da. I naravno, 1000 puta se tu potvrdilo da je najbolja reklama mund reklama ako se priča po gradu da valja, doći će. Ugrilo nos, da. Tako da meni je to stvarno bilo veoma važno iskustvo. Priča se po gradu u stvari kao neka ženska verzija Engleza, zato što imamo 4 žene koje isto imaju zanimljivo sličan problem, samo što se više bave klađenjem na sobstveni izgled nego na fudbalere. Ali od tog nekog, da kažem, projekta sam se ja ohrabrila dovoljno da i predlažem i ovo što se sad moderno kaže, pičujem stvari gde sam kao apsolutni autor. Pričala si na Twitteru o tome da odrađuješ, da te nervira taj izraz. Jo, užasno. Molila si da se više ne koristi. Ali... Ne, pa to kao, kako ste vi odradili ovu predstavu? Došla sam i rekla sam, ajde vi tu nešto malo s tekstom, izađite na scenu, malo tu nešto, tu, ha, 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 i ajde, to je odrađivanje, da. Nije, meni je potpuno svejedno da li ja radim za Beogradsko dramsko pozorište ili radim nezavisno, zato ne volim kad ljudi kažu privatna produkcija. Nima tu ništa privatno, mi smo svi tu profesionalni, samo je nezavisna produkcija, ne zavisimo od državne institucije. To je jedina razlika. Dobro, možda bi bilo korisno da se uredi neki taj leksikon izraza, znaš, koji su adekvatni za dramsku umetnost, recimo. Da, ili moj omiljeni termin tezga, gde, ali to je to ponižavanje komedije kao žanra koje mene užasava, jer je u stvari najteže napraviti dobru komediju. To kao čim ima malo lica, i smešno je, i narod se veseli, to je tezga. Nije tezga, to je samo kamerna komedija. Da, mi vojitelji tezgom smatramo vojiteljski angažman van onoga zbog čega si voditelj sad. Aha, primer, bilo šta što ja radim van večeri s Ivanom Ivanovićem bi se moglo nazvati tezgom. Tako. I vojitelji uglavnom tako gledaju na to. I vole tezge mnogo, za razliku od mene koji ih ne podnosim. Da, pa ne, i za mene je to. Znači, u principu radim nešto što služi da se donese novac i nije bitno da li sam to radila ja ili bilo ko drugi, prosto uradi se posao i to je to. Međutim, predstave, meni su jedno vreme zezali i kolege, zvali su me 2 do 4 lica Koprivica. To je bila kao glavna fora, zato što su sve tako male. Mislim, postoji vrlo jedan logičan razlog zašto je tako. Zato što ne možeš da isfinansiraš, održiš i da napraviš više od 5 proba sa ekipom koja ima 30 likova. Znači, skoro sam otvorila Kralja Lira i vidim oko 23 lica. I vidim, kaže, vidi se da je Šekspir vlasnik pozorišta i da ih drži na plati. Tako je, da. Ne moguće isfinansirati. Ali ti kažem nešto, treba i napisati. Ti koji ti se smeju bi trebalo prvo da napišu nešto, evo, za 2 lica. Najteže. Pa neka onda kažu da je najteže, da to može. Najteže, jer mora da bude zanimljivo i da se dogodi mnogo promjena i da se desi milion stvari, a ti imaš 2 prostora ili čak i 1 prostor, a nemaš opciju da sad odjednom uđe vod vojske i kaže voj. Da. Osim u narodnom. Tu je naravno i Vlada Đurđević majstor, zato je njegov tekst o Englezima vanvremenski, živeći zauvek u 1000 miliona reinkarnacija. I ako nije tako delalo u početku, ako pogledaš temu, kao niko nije očekivao... Niko nije očekivao. Da će to toliko da traje i da će biti tako dobro. Jel mogu ja da napravim kratku pauzu za reklame? To je na nas televiziji vrlo važno. Apsolutno. Zamisli, recimo, kad bi ti mogla prekineš predstavu u sred predstave, zaradiš neku lovu pa nastaviš. To je odlična ideja i primenit ću je. Eto, tako da ću daš im pauzu, popiju piće i malo zaradite kintu i to je to. Jedan, 2 muzička gosta večeras. Prvi od njih je Marko Stanković. Izvodi svoj drugi single, numeru Da ne svane, napisano prema istinitoj priči. Uživajte uz njegovu pesmu, Marko Stanković za vas. I vratite se posle reklame.
Ostanite sa nama. Možeš da vidiš kada neko naprasno shvati da je ispao totalna budala, a se to baš lepo vidi. Da mi stvarno imamo odgovornost da to bude mnogo dobro, jer trošimo pare poreskih obveznika. Da, zanimljivo kako razmišljaš. Nemaju svi takav stav prema parama poreskih obveznika. Zato što sam poreski obveznik. Postoji legenda koja kaže ko uzme tuđi Oskar u ruke, nikada neće dobiti svoj. O, pa dobro, onda si pametno. Ja sam ambiciozna. Onda si pametno uradila. Ja sam ambiciozna. Slogan za Vesić tortu. Sastojci nisu važni kad se lepo smulja. Obavijem tugo groznica, hvata me pred san, srce se bori da izdrži sljedeći dan. Mislima samo ti, a ja lažem sebi. Svaka teška priča ima veseli kraj. Sve je pusto, jedno veliko ništavino. Često se pitam šta me ovde dovelo. U mislima samo ti, a ja lažem sebi. Možda već sutra tvoje oči ću vidjeti. Razvila se kombuha. Nisam malo pre, nisam spomenuo predstavu Hotel 88 koja je mene oduševila. Sama ideja da se to igra tako, ja sam je gledao baš u hotelu i bilo mi je onako vrlo interesantno. To bio neki izazov za tebe kao reditelja ili je tebi svejedno gde će se odvijati radnje?
Pa nije mi sve jedno. Mislim, od prostora... Predstava zavisi od tri stvari. Zavisi od priče, zavisi od prostora gde se priča dešava i od toga ko učestvuje, znači od podele. Mi smo u startu negde, kad smo se našli svi zajedno, pošto stvarno cela ekipa je na tome radila i onako smo to... Malte ne bila radionica, smo shvatili da nam je dosadno da jurimo neku malu scenu u gradu i da se sad tu umuljamo i pa kao eto nešto igramo u hotel. Nego kao ajde stvarno da bude u nekom hotelu i tu nam je puno pomogao Ljubomir Dorantić. Da, da, Coka. Zvani Coka Broz. Coka Broz. Jeste, Coka Broz je naravno... Ili Čoko Bronz. Čoko Bronz, pa da, leti. Leti samo. Ali i onda smo stvarno naišli na super ljude. U hotelu, iznad svega, na Mariju Avram, koja nam je beskonačno mnogo pomogla. Da se to napravi, to nije soba, to je konferencijalna sala. Da, ali, evo da ti kažem, iz ugla publike ti dođeš kao sedneš, vidiš odmah tu krevet, kao okej, i počinje nekako nenametljivo. Da. Okej, i onda te uvlači u priču. Pa ja volim... I onda vjeruješ da je soba posle 20 minuta. Da, ja volim malo te blago reality momente. To je lepota kamernih 2 do 4 lica predstava, jer što možeš da priđeš glumcima blizu i možeš da vidiš te neke sitne promene raspoloženja, možeš da vidiš kada neko naprasno shvati da je ispao totalna budala, a se to baš lepo vidi. I zanimljivo je, uzbudljivo je. To je kao neki hibridni format između predstave i filma, jer ti tu imaš mogućnost, uslovno rečeno, krupnog plana i praćenja tih finih emocija, što je, recimo, baš zanimljivo kada se radi o žanru koji lično najviše volim, a to je komedija neprijatnosti. Da, dobro. Gde svima strašno neprijatno. Ne volim i u životu, ne samo... Jeste. Publici je super, a likovim u priči je baš neprijatno. Fantastičan je u toj predstavi moment Andrija Ivan Eša kad sedi na prozoru kao i puši cigaretu i u tom trenutku potpuno zaboraviš, bukvalno imaš utisak da si u hotelskoj sobi i da ga špioniraš, da vojerišeš, što ljudi takođe vole. To je, ne znam da li znači. Da, to ima dosta vezi sa tim što... To je naša sledeća tema. Šalim se. Šalim se. Što je Andrija izuzetno talentovan glumac koji uspeva čak i u pozorištu da postigne prirodnost koja je svojstvena filmu. To je prosto talent. Ja iskreno, više puta sam to pričao, ali da se Bijela ne naljuti, ja preporučujem ljudima stvarno da odu u pozorište da vide Andriju u pozorištu. Jeste. To je, ono, what a treat, što bi rekli Amerikanci. Jeste, zbog toga što Andrija ima i taj jedan vrlo neobičan, bizaran humor koji... Mi sad, recimo, kad smo radili Engleze, on je imao carte blanche za određene replike, gde sam ja rekla... ti je ono tvoje. Da. I onda on smisli nešto što je vrlo njegovo i specifično i to funkcioniše, ali je dobro zato što se mi dogovorimo kad će šta biti i šta je cilj toga. Znači, nije to sad on ide i brlja, nego baš je... I udaš smera, on onda poentira kad treba. I meni to baš najlepši. Ja verujem da njima, ja nisam sad, nisu oni došli, ali verujem da im nije lako, znaš, da naslediš vrhunsku podelu, predstavu koja imala toliko izvođenja, ti sad ljudi imaju očekivanja. Ne, postoji ogroman pritisak. Da. Postoji ogroman pritisak i još to, kao kažu ti, na pola proba, ti si recimo, ono, izašao si na scenu i probaš i dođu ti kao, samo da znate rasprodan, ti se 2 meseca unapredi. Mi kao, super. Ali dobro, vidi, ako neko ima šanse da ponovi uspeh, to su njih trojica. Stvarno je dobro podela. Ja se stvarno nadam. Ti si im tu, tekst je isti, tako da... Ne, oni su fantastični. Oni su fantastični. I ono što je jako dobro u cijeloj toj priči je što se oni privatno mnogo vole. I to se vidi i postoji. I onda je lako praviti na sceni to 30-godišnje prijateljstvo kada ti vidiš da se oni stvarno dobro slažu, dobro razumeju i onda u toj njihovoj glumačkoj razmeni se pojavi još milion ideja koji meni kasnije koriste. Dobro, ali mislim, to je nekako... Rekao kad ljudi koji dođu ovde umiju tako dobro da objasne tajne svog posla. Znaš, što ja mnogo volim, jer to znači da si rasterećena. Nisi ono kao krijem svoje tajne, neću podelim s drugima da drugi ne bi bili kao ja. Nego si u fazone, evo ja ću da vam kažem sve što znam o ovome, a vi izvolite pa... Pa ništa im to neće koristiti. Nema to dok ne izađeš na scenu. To je znači džaba priča. Ništa ne znači, da. Je li istina da je tvoje kao aktivno pisanje krenulo u stvari od serije Pevaj brate? Tako je. Da si tu preuzela na sebe... Ono od čega sam bežala celog svog života, da se bavim tatinim poslom i da radim tatine poslove. I onda se desilo da je Steva
shvatio da ne može da piše seriju koju je dogovorio, jer je dogovorio još 78 drugih stvari iz normalnih scenarističkih finansijskih razloga. Naravno, da, da. I onda kako su njega nešto ispalili raznorazni neki ljudi, i se onda je to sve tako visilo, onda sam ja došla i rekla, ajde daj meni jednu epizodu pa ćemo da vidimo. Međutim, to se onda dopalo i Andri Miloševiću i Ognjenu i svima iz ekipe. Koji su radili, da. I to onda tako nešto krenulo da ide. Išlo je 24 epizode. Tako da, i čak mislim da postoji neka ideja za neki potpuno bizarni spin-off Pevaj Bratea, stavljamo ga u padež uredno. Ali od tog momenta sam ja nekako to otključala, mi se to da ja ne treba da se plašim pisanja i da nije strašno to što je to isti posao kao posao. Pa, vidio ti kažem, ako se budeš potpisivala sa S. Koprivica, niko neće znati ko je. Tako je. Realno to je rešenje realno problema. Problem. Realno je problem. Ne, to je rešenje problema, ja mislim. Ima... I za tebe i za tato. Da, možda mogu da uzem veći honor. To ti kažem. Ma imam ja problem i kad nisam sa Koprivicom. Sad mi se desilo, recimo, kad smo najavljivali Engleze, pošto to novine često vole da ne obraćaju previše pažnju. I onda je pisalo kao režija novih Engleza Staša Zurovac, koreograf. Ja rekao, ako je Staša Zurovac, onda je igraj na Engleze, a ne igraj na Engleze, jer se čovek bavi plesom. Mislim. Dobro, ali znaš kako, to sa novinarstvom, ako smem to da kažem, pošto se iz godine u godinu spuštaju kriterijumi da bi se neko bavio novinarstvom i više ne postoje nikakvi zahtevi specijalni, ništa se ne traži, treba da, čak ne moraš ni sva slova više da znaš, samim tim mi dobijamo ovaj kvalitet novinarstva koji je danas, da kažem, ispod istorijskog minimuma i sve je moguće. Pogrešne imena, pogrešne fotografije, pogrešni ljudi, nema veze, sutra idemo novi rock'n'roll, nova velika priča i niko se više ni ne ljuti, niko od novinara ne očekuje ništa. Zato ja uvek mlađim kolegama koji ulaze u posao savjetujem da nauče da sami pišu svoje press release-ove, jer je bolje da ti pošalješ taj mail i da to bude nešto što si ti smislio, nego da te prepričavaju pogrešno. Moliš Boga da ovaj koji je primio mail zna latinicu. Da. Ako si slao latinicom. Da, mada ako napišeš ošišanom latinicom, onda se razume na jedan. Da, onda im je lakše, onda im je lakše. Dođem malo do filmova. Čarobna zemlja i Obuka. Tako je. To su dva filma na Čarobnoj zemlji. Scenariju. Tako tu sada scenariju, a Obuka je potpuno tvoj, je li tako, da, film? Da, jest. Koji treba tek da se snimi, biće, da? Da, nadam se. Da. Sad si u fazi da verovatno si dobila sredstva od Filmskog centra, što nikad nije dovoljno za ceo film. Da, čak tri puta smo dobili sredstva od Filmskog centra. Mi smo tu priču, producent filma Bogdan Petković ispred Emote filma, oni su inače publici poznati po Beogradskom fantomu, gde takođe igrao Marko Živić, imao je predivnu ulogu. Smo prvo u stvari prijavili tu našu zamisao, odnosno priču na razvoj scenarija, to smo dobili, pa onda na razvoj projekta, pa smo i tu dobili sredstvo i na kraju na sufinansiranje komercijalnog filma. To je zato što je komedija, onda je komercijalno. To je to. U tome nema umetnosti. Jeste, tako da stvarno ono, tri različite komisije su nas podržale, tako da mi stvarno imamo odgovornost da to bude mnogo dobro, jer trošimo pare poreskih obveznika. Da, da. Zanimljivo kako razmišljaš. Nemaju svi takav stav prema parama poreskih obveznika. Zato što sam poreski obveznik. Da, samo sebi daješ. Tako da, da imaš odgovornost. Da, ali... Koliko dugo nisam to čuo. Da, ali poenta cele priče je u tome da, znači, imamo vrlo razvijen scenarijo, to je sad već neka osma ruka, ako se ne varam. Imali smo, napravili smo neke... On je zasnovan na nekom događaju koji zaista postoje. Da, da. To je, bili su članci po novostima i još nekim publikacijama. Prošlo je nekako malo ispod radara, što je meni bilo neverovatno, jer je priča potpuno kretenska. Ali ovdje je žestoka konkurencija u kretenskim pričama. Da, ali ovo je... Da, dobro, da, okej, da. Super je, neko dvoje prevaranata je 2000-ih godina našlo jedno mesto u Srbiji, nećemo reći koje. Da, nije bitno. Nije važno. Želimo da se loše osjeća. Da, koje izvrtili su celo selo, rekli su im da su oni instruktori Interpola koji regrutuju nove agente za Interpol za Zapadni Balkan. Dovoljno da platiš 400 evra. Da. I da prođeš obuku u osnovnoj školi. To je kao princ iz Nigirije.
Apsolutno. Princ iz Nigerije je balkansko izdanje. I kad prođeš obuku, tebe će Interpol da primi, zato što Interpolu trebaju ljudi svih mogućih znanja, pa čak i poštari, čistačice, vulkanizeri i tako dalje. I to godinama je to trajalo, to je baš dosta para prošlo kroz sve to. Međutim, nisu mogli nikako da ih optuže i osude iz razloga što nije bilo svedoka. A nije bilo svedoka zato što niko nije hteo da svedoči, jer su ljudi i dalje mislili da su na obuci i da su zavetovani na apsolutnu diskreciju. Pa ne mogu da pričaju, kao pravi agenti, ne mogu da pričaju to. Možda ih je bio blam malo da priznaju. Mislim da je više bio strah. I to da će možda izgubiti tu prelepu platu Interpola koja im je obećana. Ali naš glavni junak je mladi inspektor koji nekako pokušava da se probije kroz ono kafkijanski pravni sistem Srbije i kroz super paranoične građane tog malog mesta i da raskrinka celu priču. Evo, ja stvarno, meni ovo zvuči super ako mogu da apelujem na nekoga da se uključi u prikupljanje sredstava. Da, mi smo sada u fazi prikupljanja sredstava, to će trajati... decenijama. Možda će kraće da traje sad. Da, mislim, ja se samo... Dobra je priča, zvuči se. Ja se samo bojim da mi se ne preklopi snimanje tog filma sa sledećim remake-om obuke za 15 godina. Ne obuke, nego Engleza. Engleza, da. Pa ima to, radila si kao devojka, sad kao žena i verovatno kao buš baka ćeš raditi treću verziju Engleza. Da, imaću mnogo asistenata jer ne vidim, ne čujem. Da, tako da je obuka nam... Vrem da ćeš raditi i njihov posao, znaš što je. Ili istina da si kod Leje Kiš prodavala Ekomer? Jesam. Kao nije otkuda. Pa da, jeste, istina je. Kako došlo do toga? To je bilo iz perioda Šitanovog ratnika, gde su me nešto tipa dan posle premijere me ugovor naterao da odem da promovišem film kod Leje Kiš u emisiji. I sad kako je to tamo narodno veselje koje traje 17 sati bez pauze i oni ručaju, jedu, žive tu. To je bila zadruga pre zadruge. I meni su tu poslali. Ja sad sretnem u jednom momentu sa Lejom Kiš koja mi kaže: slušaj, dušo, ja pojma nemam ko si ti. Ja ne znam zašto si ti ovde. Mi nemamo ni vremena da se bavimo time. Nego ti kad dođeš na red, ti samo reci šta imaš i možeš da ideš. I ja kao, dobro, pored mene sedi neka žena koja je došla da ispromoviš Ekomer. Ja sam se mnogo iznervirala što su me rano probudili i kad sam došla u kadar samo sam rekla ajkulino ulje, omega-3 masne kiseline, fantastična stvar za vaše srce, odradila svoje i samo sam videla ovako ispred sebe ženu koja zaista prodaje Ekomer, koja je pada vilica. Ali dala mi je posle besplatne uzore. Pa dobro, pa naravno, počinila si joj. Imala je vratno duplu reklamu jer je poslišla i ona sa pričom o Ekomeru. Da, bila je to moja mala osveta producenta što me šalje uvijek. Inače, Leja Kiš snima ovde studio pored nas. Eto. I ja imam svoje iskustvo sa njom, ali sam hteo nešto da kažem da su njene sposobnosti neverovatne. Ona celu tu košuljicu zna na pamet, a košuljica je više nego konfuzna. Sad je salama, sad je kobasica, sad je lek, sad je film, sad je serija, sad je ples, sad je brašno po glavi. Znači, ja sam tamo bio u fazonu, šta se od... Jer mene su isto poslali kao... Rečeno mi je bilo, to je korisno za Cash Taxi, da promovišemo emisiju. I ja kad sam seo, ona mi je rekla, čao, drago mi je da se upoznamo. Molim te, samo nemoj da spominješ emisiju i Fox televiziju, pošto je to konkurencija. I onda sam ja sedeo ovako i razmišljao... Šta da pomenem? Da, i onda sam igrao ča-ča-ča sa nekom plesačicom i mazio činčilu. To su bile moje aktivnosti tamo, ali eto, bio sam i nije bilo tako loše. Tamo je dobro što ima hrane. Ima hrane. Sljedeći put kad sam bila sa Rašom Vujovićem i Milošom Tanaskovićem, nismo čak ni došli na red, ali je bila jedna flaša domaćeg vina koju smo mi onako lepo u nekom razigranom trećem planu otvorili i podelili. Ja sam gledao tu hranu, ali pošto sam nosio bratovljevu košulju koja je bila tesna, bio sam u zonu, ako budem jeo, ima se nada da pućim u dugme, ima da mi otkine glavu. Nekad ona Karan košulja koju on mnogo voleo. Tako da nisam smeo se upustim u to. Imamo ovde jedan podatak da nisi htjela da se slikaš sa jednim od Oscara Richarda Taylora na Novom Zelandu. Da li bi ti objasnila ljudima zašto? Vrlo jedno. Richard Taylor je jedan božanstven čovek, najskromnija osoba na svetu, verovatno zato što je tada kad smo bili kod njega 2006. godine ili 2007. Čovjek imao 9 Oscara i nema potrebe da se bilo kome dokazuje. Da kažemo, bio je opušten. Krajnje. I onda je on bio zapravo toliko opušten da je celu našu ekipu pozvao u njegovu radionicu, pokazao nam svoje Oscar i rekao: ko želi može da se igra i slika sa Oscarom. Svi su se slikali osim mene, zato što postoji legenda koja kaže
ko uzme tuđi Oskar u ruke, nikada neće dobiti svoj. O, pa dobro, onda si pametno. Ja sam ambiciozna. Onda si pametno uradila. Ja sam ambiciozna. Ovdje ću da završim razgovor sa jednom iskrenom željom da zaista osvojiš tog Oskara. Eto, mislim da bi to bilo mnogo važno za sve nas u ovoj zemlji da... da neko dobio. A da, znaš, ono, stvarno smo kao nekako... Nije da ga niko nije zaslužio ili da nije bio blizu i tako dalje. Čim isfinansiramo obuku, ja obećavam Oskara. Ja zaista želim da ti to osvojiš. Evo, iskreno ću navijati za tebe, ali da mi obećaš kad se to desi da ćeš doneti ovde, da se ja malo igram jer mene boli ovo. Ja nisam ni glumac, ni reditelj, ni... Dogovorili smo se. Hvala ti za nebo, divno se. Hvala ti mnogo što si bila moj gost. Nema ni čemu. Stvarno si bila super. Hvala tebi. Želim ti sve najbolje, skupiš novac za film, snimiš da sve bude... To. I da te manje nerviraju ljudi na Twitteru, okej? Dobro. Ostajte sa nama, dolaze moji komičari da malo pokore ovaj divni utisak koji je Staša ostavila. Dobro, momci, dobroveče, dobrodošli. Kako vam se sviđa naš novi neponovljivi džingl? Fantastično. Dobar je, jel da? Baš je pun zvuk. Da, imamo, sad smo napravili neku taktiku da Bane kad kaže da bende napušta ovo, ako oni napuste, on komanduje džingl. Je li tako, Bane? Da. Eto, i ja sam izašao susret, rekao sam neka bude jedan kako Bane kaže, majku mu. Da vidimo šta loše iz toga možda izađe. No, nema ništa. Eto, i ništa. Skoro da nismo ni primetili. Pre nego što počnemo s komedijom, ja bih da odigramo, odnosno da vidimo šta smo naučili prethodne nedelje. Je li to vama okej? Uvijek. Hvala, gospodo. Dakle, šta smo naučili prethodne nedelje? Da nam treba mornarica i jako ne služi ničemu, isto kao skupština. Da je Biden došao u iznenadnu posetu Ukrajini, što je i njega iznenadilo. Da Šapčani pokušavaju, pored automobila, da uvale i brodove polovnjake. Da su murali srce Srbije. Da će kad se naprave svi preskupi stadioni, ekipa iz autobusa sa sendvičima, pored mitinga, morati da ide i na utakmice. Ovo, razvijeru! Treba popuniti to. Pa da vas vidimo. E, vidi. Veća je muka da gledaš srpski futbol nego da ideš na miting. Majke. No, nisam siguran, ali dobro. Ali vidi jednostavnije, skupiš se na sajmu koji je odmah pored stadiona u Surčinu. Pa da, ali ako ideš u Kragujevac, skupiš se na sajmu koji je odmah pored stadiona u Surčinu. Kragujevac će biti centar, je li tako? Kragujevac će biti centar. Centar Srbije, da, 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 da. To je drugo. Baš centar Srbije. Krug dvojke Kragujevačke. Dobro, sve u redu, sve u redu. Hoćemo da igramo rečenice, hoćemo. Nekako ovaj neprijetni trenutak, kako da kažem, prevaziđemo. Da, kao da se nije dogodio, ali da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i pogodi marker. I zato sada, Bane unosi mikrofon! Bravo, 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 bravo. Bravo, Burazir. Ali kako ga je fiksirao tamo iz ćoška i ovako ga... Osim što, fiksirao ga je Burazir, imao je pipe view samo na markire. Kao pointer, brate. I pohvalio mi se, jesi vidio kako sam pogodio u centar. Inače, ovo je jedna sofisticirana operacija u kojoj on treba da spusti mikrofon na jednu tačku koja mu je već 4 godine obeležena. I to bi bilo sve. To je bilo sve. Dobro, momci, jeste spremni? Dobro. Igramo rečenicu koju bi izgovorila srpska veštačka inteligencija. Znači, kada bi postojala srpska veštačka inteligencija, koja bi to rečenica bila izgovorena? Ma to ti niko živ ne zna, druže. Rečenica koju bi izgovorila srpska veštačka inteligencija. Nisam programiran da imam političke stavove, a među nama sve su to lopovi. I ja da ti pišem ljubavno pismo o devojci iz Indije. Pa šta sam ti bre ja ovde, bre? Rečenica koju bi izgovorila srpska veštačka inteligencija. A šta me pitala tvoja žena, sinoć, to te ne zanima, a? E, ja sam trenutno na pauzi. Za kad ti to treba? Rečenica koju bi izgovorila srpska veštačka inteligencija. Od mene je bolja samo domaća babina inteligencija. Zvali, Johnny. Ne znam ja sve, to samo predsednik zna. Imaš sve to na Wikipediji, pa googlaj, nisi sakat.
Iluminati, brate, hoće da nas čipuju, da nas zamene sa mašinama. E, ja ne znam, ali znam lika koji zna. Rečenica koju bi izgovorila srpska veštačka inteligencija. E, ako me još neko pita da li je Tesla Srbin, deinstalirat ću se, majke. Vazduh i jeste zagađen za tebe, ja ne dišem. Ne, neću da uhakujem profil tvojoj bivšoj, prestani da pitaš. Ja sam jedina inteligencija koju komunisti još nisu streljali. Rečenica koju bi izgovorila srpska veštačka inteligencija. Ne, ne znam gde je Vulin kamuflirao se. E, da nije bilo turske veštačke inteligencije, ja bih bila najinteligentnija veštačka inteligencija na svetu. Izvoli, Johnny. Da ti pišem seminarski, umem rode, ali neću. Ne diraj to dugme, Slavoljube. Ne diraj. Izvolite, gospodo. E, ko je Koroni 64? A? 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 E, sad neću da me j***aš, iz inata neću. Rečenica koju bi izgovorila srpska veštačka inteligencija. I samo da pojasnimo, kada sam rekao neću da me j***aš, mislio sam i da me ne j***aš. Kosovo je procesor Srbije. Jel imamo još? A? Nemamo, to je to. Inače, Bane, hteo sam samo da ti kažem da obratiš pažnju kako Nikola pogodi marker svaki put. Samo kaže. Znači, ništa. A sada igramo slogan za Vesić tortu. Dakle, slogan za Vesić tortu. Izvolite, gospodo. Puna šećera, a nije slatka. Slogan za Vesić tortu. Torta za koju će se svi otimati da je iseku. Vesić torta, jer ako neko uzme, da uzme deo kolača. Izvoli, Johnny. Sastojci nisu važni kad se lepo smulja. Sastojci nisu važni kad se lepo smulja. Nije kocka, jer bi je Vesić prevrnuo. Slogan za Vesić tortu, izvolite. I seci je na kockice, kao trg. Vesić torta zamenjuje pravu tortu. Havarija ukusa. Slogan za Vesić tortu. Vesić torta, napravili smo iz trećeg pokušaja. Ne trebaju vam svećice, pošto već izgleda kao istopljena sveća. Vesić torta, gadnije nego što izgleda. Slogan za Vesić tortu. Glasali ste, jedite. Preskupa, ne valja ni kukcu, ostavlja gora kuku svakom kupcu. Vesić torta, prva torta bez jaja. Slogan za Vesić tortu. Ona vam je neukusna jako. Vesić torta, to je prosto tako. Pokvareno traje najduže. Slogan za Vesić tortu. Vesić torta, prste da prebrojiš. Jel imamo još? Jel to to? Dobro, iskoristimo priliku. Čestitam još jednom rođendan Goranu Vesiću. Mali omaž bio. Dobro, da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon, što će sigurno umeti da uredi jer nema markera na tome strani. I zato sada, Bane iznosi mikrofon!
Možda ga to zbunjuje, kad ode tamo može spustiti bilo gde, a kad dođe ovde mora da pogodi. To je. O, da. Radit ćemo na tome šta je problem. Nisi sam u ovome. Tu smo za tebe, brate, uvek. Ti si deo ove ekipe, ti si naša porodica. Dobro, postoji faktor ometanja u tom markeru. Možda da nabavimo labradora. Može Johnny da ti pozemi psa. Čim ga kupim? Kupit ćemo ti mi. Ti si deo porodice, brate, ovde. Ti nisi sam u ovome. Može. Kupit ćemo ti dva psa. Pošto ćeš jednog morati daš banet. Okej? Okay? A samo za mikrofon? Samo za mikrofon, da. Može. Ne, pas ne treba da nosi, pas ništa ne treba da radi. Treba samo da ga dovede do markera. Stafforda i Dobermana ćemo ti uzmemo. Dobro, okej. Okay. Stigla me pošta, krećemo od mesta broj 5. Ali zanimljivo njegovo uverenje da će da istrči, znaš, da će biti brži od talasa. To je stvarno optimizam za poštovanje. Mesto broj 4. Ako si dobro, Svi smo jednaki, zar ne? Mesto broj 3. Ja bih volio... Znaš šta je meni ovde? Volio bih da znam gde radi ovaj čovjek. Znači, je bio toliko umoran da je samo ovo uradio. Znači, nije bilo nikakvog dranja, nikakvog čupanja, ništa. Znači, ono, mesto broj 2. Ovo, obećava. Come on, let's go. Da, nadam se da je ovo bio cilj, znaš. Mesto broj 1. Pobednički video je poslao Milan Aleksić iz Beograda. On je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite, budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Za kraj, za ove druge reklame, imamo še jednog muzičkog gosta. Pravo sa moje matorske večeri 1994. dolazi nam Filip Žmaher, koji je želeo da kao iskusni rocker pruži šansu mladim snagama. Sa njima večeras izvodi pesmu Čujemo se sutra, koju će izvesti i na izboru za pesmu Eurovizije 1. marta pod rednim brojem 7. Filip Žmaher. Hvala svima koji su nas gledali. Nadam se da je bilo dovoljno zabavno. Sutra uveče smo na istom ovom kanalu sa emisijom Četiri muškarca s Ivanom Ivanovićem. Sljedećeg petka je jedno veliko iznenađenje. Veliko iznenađenje sljedećeg petka. Potpuno novi termin, ali one time only, samo jednom, ok? Dakle, samo tog petka ko propusti guzata mu keva, ok? I zapamtite, braće i sestre, sami smo krivi za sve što nam se dešava. Lako noć, prijatno!